U organizaciji Centra za kulturu i obrazovanje opštine Aranđelovac, deca predškolske ustanove Duga i članovi plesnog studija RMP danas su na gradskom trgu igrali i pevali pre novogodišnje predstave. Vesela i raspevana su bila deca iz vrtića koja učestvuju u skoro svim manifestacijama na gradskom trgu, rekla nam je Jelena Živanović, pomoćnik direktora predškolske ustanove Duga. Nama je drago da je predškolska ustanova Duga uzela učešće u ovoj organizaciji Centra za kulturu, tako da evo nas predškolaca ovde na trgu, kao i uvek kad su te manifestacije ovako aktuelne. Deca su oduševljena ovako ovim novim maskotama, ovom situacijom, ovom predstavom koju će videti Deda Mrazom, tako da su evo rado se odazvali na ovaj dan. Da li su ovde samo predškolci ili ima i mlađih? Ovde su samo predškolci iz razloga što drugi objekti su udaljeni odavde, pa je bilo zbog vremenskih uslova najjednostavnije da oni budu prisutni. Ovde će nastupiti plesne grupe Studio RMP, Miša Mićić sa nama danas. Šta ćete pokazati ovim mališanima i prisutnim gostima? Pa igraće naši najmlađi članovi. Ovo je lepa manifestacija, tako da evo, upravo čekamo novu godinu, znači još malo se bliži. A što se tiče nas kao studija i kluba, ove godine smo imali stvarno sjajne rezultate, pravili smo državno prvenstvo i moram da kažem da najavim jednu lepu vest da smo dobili pre par dana organizaciju ponovo državnog prvenstva u martu, 14. ili 15. marta će Aranđelovac biti domaćin ponovo državnog prvenstva za najbolje plesne parove Srbije. Imali ste skoro neka takmičenja? Jeste, imali smo takmičenje u Beogradu, osvojili smo dva prva, tri druga i jedno tri, četiri, peta mesta, tako da u svakom slučaju neki su izašli prvi put na takmičenje, zaista smo prezadovoljni sa ovom sezonom i očekujemo da sljedeće godine, gde slavimo 30 godina postojanja, uradimo još bolje. Projekat zbog renoviranja dvorane Park je pomeren za mart mesec, ja znam da plešem, čekaju nas maturanti i da ponovim državno prvenstvo u standardnim plesovima. Biće i novih koreografija za stalne članove? Jeste, bit će novih koreografija, novih programa, tako da očekujemo da će biti još uspešnija sljedeća sezona, a svima želim sve najlepše u novoj godini. Posle izvedene dve koreografije članova plesnog studija RMP počela je novogodišnja predstava. Ja sam Semir Gicić, glumac, i ovo je predstava Deda Mraza ne skreće sa staze koju smo napravili ove godine namenski za nove godine, za dečje predstave jel, za decu školskog uzrasta od 1. do 4. razreda, što i vidite iza mene, jel, to je neki taj uzrast. I ovo je super što se i u Aranđelovcu desila program kao Ulica otvorenog srca, što se u Beogradu već tradicionalno održava. Ja često učestvujem na takvim manifestacijama i drago mi je da je ovakav odziv, da je ovakva žurka za mališane, klovnovi, Deda Mraz maskote i naravno ova dečija predstava, koleginica Anđela Popović i ja već dugo ovo izvodimo, tako da zadovoljno sam kako ovo izgleda, a naravno posle tom, jer kad su hladni dani, kad su novogodišnji praznici, tad i posle to uvek bude diskutabilna, sad je sve kako treba. Gde ste vi bili do sad? Ajde, morali ste da idete da piškite možda. Kako tako pričaš, Deda Mraz? Ne, mi smo išli, ja sam išao u školu, danas ide u školu. Jeste, ja sam pravila Lačić od džumpira i onda me je Pera dovukao ovde, ja
uopšte doveo? Kolačić je od Đubina? Jeste. Fuj, fuj, bljak, bljak. Šta fuj, fuj, bljak, bljak? Ajte vi, ja idem da odmorim. Čekaj, deda, molim se za novu godinu da mi pokloniš novu sestru, ova me nervira. Nervira te? Eto, ni deda brz, ne voli moja kolačić je od Đubina. Pa ko jede kolačić od Đubina, šta priča? Sad je hladno. Đubin je mnogo zdrav i poseban. Drugare, vi volite kolačiće od Đubira? Ne. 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 A kolačiće od čokolade? Da.